Kosovo je Srbija. Ispada da ne volite Srbiju. I Kosovo će ostati Srbija. I nikada neće biti nezavisna država. To je vaš problem što vi ne možete se suočiti sa tim. Videli smo mi leđa mnogim okupatorima, vidjet ćemo i vama. Ja vam kažem sad jednu stvar. Ja ću se boriti za albanski narod, pošteni narod, dok sam živa. Kao što se borim i za svoj srpski narod. Protiv ekstremista ću se boriti i kad ne budem bila živa. A sad ću vam reći jednu stvar. Poslednji džip, kad bude otišao iz Bonstila, tog dana će pasti ta državnost na koju se vi pozivate. Jer niste vi napravili to Bože državu zato što imate bilo kakvo utemeljenje za to, nego zato što ste se sakrili iza najvećeg svetskog kriminalca koji vam drži leđa. A drži vam leđa zato što je to u njihovom interesu. A vidjet ćete, onog trenutka kada budu napustili Bonstil, setit ćete se mojih reči. A šta će to biti? Setit ćete se mojih reči. Vrlo brzo. Već kažete to...